da se radi o vladavini prava i reformama, verujem da bi otvorili sada klaster 3. Ali kao što smo čuli i juče, radi se u stvari o potpuno sada nekim drugim stvarima. Sada se radi o uvođenju sankcija Ruskoj federaciji. Iako mi to poglavlje 31, ako se ne varam, koje se tiče usklađivanja sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije, nismo čak ni otvorili. Mi to poglavlje nismo ni otvorili. Mi smo bili spremni za otvaranje tog poglavlja. Mi smo 2014. godine završili taj takozvani screening report. Januar 2016. godine Evropska komisija je poslala taj screening report državama članicama Evropske unije da usvoje kako bi napravili pregovaračku poziciju za to poglavlje. I dalje države članice Evropske unije nisu sve usvojile ni taj screening report. A traži se usklađivanje sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije. Ja mislim da to nije u redu, ali oni imaju pravo to da rade.